između ostalog, postoji drugi problem, to što je naše školstvo, ne samo naše, sva školstva, znači klasno školstvo, ajde kažem, u ovoj našoj zapadnoj kulturi, forsira jedan tip učenja. Evo, mi u NLP-u znamo da postoje 4 tipa učenja. Postoji tip učenja zašto, šta, kako, šta, ako. Ljudi kojima bi bitno zašto, ti mu daš neki integral iz matematike, on kaže šta će mi ovo u životu, zašto bi ovo učio. I on, čim nema zašto, on je zatvoren i neće da uči. Znači, moraš mu dati zašto. To naše školstvo ne daje, nijedno školstvo ne daje. Sljedeći tip je šta. Šta je nešto što naše školstvo daje. I samo to daje. Znači, šta, definicije, istorija, ko je kako radio, šta dobijamo. Evo, ovaj tip učenja, koji je ovaj tip učenja, što je nekih 20% ljudi, oni su zadovoljeni sa našim školstvom, sa klasičnim školstvom. Sljedeći tip je kako, on traži da mu se pokaže. Uradi mi demo, daj mi ja da probam par puta, ovaj tip isto nije da kažem, zadovoljen. I četvrti tip je šta ako. Šta ako su ovi ljudi koji traže ćuškiće, traže varijacije na temu. Šta ako ovaj dođe, šta ako ne dođe, šta ako 500 ljudi, šta ako 3 čovjeka, drde i tako dalje. Znači, naše školstvo se bavi samo sa 20% ljudi, da kažem, njih dobro gađa, a ovo ostalo mašina. Ali, znanje NLP-a vam pomože do neba u odnosu na decu. Znači, morate ući u raport sa njima, pre svega u raport. Vidite šta se događa kad s nekim nismo u raportu. Sa osobom sa kojom mi nismo u raportu, to je osoba koja je nama strana. To je osoba, to je kao da imaš marsovca pred sebe. Ni tebe briga za njega, ni ti imaš doživljaj da njega briga za tebe, što bi uopšte ništa radio. Nemam potrebu, nemam želju uopšte ništa da radim. Znači, hladno. I ti onda, znači tamo gdje smo bez raporta, u bukvalnom smislu reći, ne postoji komunikacija, tačka. Ne postoji.